mislim, pravi ti onaj kordonaša. Ajde, Toni, sad ćemo zapivati. E, ajde, ajde, pogledaj, dođo. I jedno, ono, ono kodovaca. Znaš ti pirati, znaš ti pirati. Oće, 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 oće. Samo ti povedi. Ne, bolje da on Darinka povede. Ne, ne daj me, ona zna ono svoje što je rasiče, pa čo. Jel ovo sad što je... Lagar, znaš, ponu seljac. E, pa lako. To će duša slušati. Ne. Bolje prije da mu rečeš ti... Ne, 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 Darinka, mi ćemo ga za njom. Zeleno je lišće i od pašće, maleno je janje i narašće. E, to, to, vidiš. Stara, stara. I ništa dalje. Ali on zna. E, to, to, ja sam, e, Darinka. Biserka. Zeleno je lišće i od pašće. Zapivaću jednu pismu loli, zapivaću jednu pismu loli, zapivaću neka srce boli. Volim žeti žito položi, to. Dođi mali, dođi kući moj. Joj, dođi mali, dođi kući moj. Ja uživam u ljubavi tvoj. Rečene, grlo nismo ako ga imali. Darinka, Bogovar. Da, pivalo se ovaj sam. Pivalo lijepo. Pa znaj ja kada cuda pila. Pivalo, pivalo. Ti Boga, ti Boga, ona je pivala, znaš kako. Sam ja basa imala. Imala bas. Viži, Boga, nema nije se ona uradna, nije se mogla mišat njoj niko. Ovo je svoj. To kako pivala ona. I zadura piva. Ali čudi me se, ne. Nijedno dice na tebe si urlo za pivo. Šime mi je, Moj kolega demokrati.
Moj kolega demokrati, Lijeve strane uvati do me, lijeve strane uvati do me. Ja ću do tebe. Smije se sliče, ne? A dobro, ja ću kuće nije ovako zapilo. Jel to bilo? Nema to. Njevoj kuće nije zapilo ovako. Nado, ti s njim uveš koga, nigdje te nema. Ej, kuma će potegniti, kuma, ona zove. Kaže, Toni, kaže, ti si kaže. Ja kaj ono od ovaca, ono, zna, ona, ide. A gledaj, ona zna, isto. Kuma ima dobro bilo. Ajde, kuma, jedno potegniti. Ajde, ajde, ej. Ti, ti, Darinka, pašete, koga mačeva. Ajde, kuma, ajde, navolj, Darinka. To mačeva, ajde. Zaborala je. Jesi, vraga, zaborala je. Kako ti, kad ti seka i Jurka? Boga, ljubav, je naš kako spodim. Onda Jurka tvoja. Da je to bilo, Boga. Sad Jurka, dol. Ne, a nepoznat je ona davno već starija. Nije ona starija, mislim, nego mlađa od mene, Boga. Ima, vidi, ovo se pušnja. Kako pušnja, to se, star zero da ne ide. Ne puši, Boga. Gdje da ne ide? Nadu. Zero krenta mu. Ne ide ovdje. Ko se praši dino, Boga? Nadu. Jedan mali, jedan mali crni. Tamo ima, ne naučila ovu kuću, tamo. Meni dim je. Ajde dalje, skroz izvan gorce. Ona na Galovci tamo, znaš? Na desnu stranu kuće ima. Tamo ovi... Ajde Robe da zapimo, ja i ti. Anti kum, to je oni mali šrbi. Što? Na švedski? Sasi, ne, ne, ne. Samo ti za nam. Ne znam on pio, ne znam. Ona ga on da pio. Kaj i švedi, znaš svaki. Oni kaj i švedi. Robete ko šveđeni. Imala sam četiri ljube, znam, imala sam četiri ljube, znam. Jeste čuli, Darinka? Da ću mi Dušanu kazati. Čuća, čuća on to. Da mi jedan poljubit mene. Duša je peti bio, ne? A Duša je bio peti, to je uđe. Ona je rekao je svoj. Duša, od kako onda probiva se? Vidite, vidite kako uživa, Are. E, mi se za ne pivo reći. Gledat ćemo vas kakvi pivac. Da li ti užila za pa vajka ovako, blagdan je kako on onda u mene zove. E, ovo će, a dok bude ima vrme, ja teći kum tamo pa nije pospisao. Ja sam ja znao da ono pivo ne pokrate. Reci mi da je to Maturina, uđe piva. Ja sam ja pivo. Ono što cure za... Ne, one... Kada čujem tamo je skočen nabore. No to mogla pjeti o šale? O šale. A nemaš ti, nemaš ti orca? E. Treba znati orca gdje? Skočen. Ko ne, skoči na bure. Lako mi, Darinka, ljubi sinko kog si izabra, tako mi. Opet će on, opet se on ponada, oni ga ponadu.
se od mog zeta pitala. Ajde, pusti pivo. E, vidite. Zona, pusti ga. Viška, molim. Od Velebita do Brinja. Ajde. A je oni vrag, on je Franto, u ravinu ima grlo, svi je onaj Perić. Od Gorica, u Gorici pjeva. Čito. Iz Gorica je bio kod nas na Pašpalovu. Kako mi ime? To mi še izgleda. Franko. Ove Perić, Franko, moj ime. A znam. Ja ti sam u ravinu. E, a ima i 16. Kako sam u ravinu, to je naš kapi, kaj mora su kru. Ja, koji mora su kru. A Bože, bjedni, što sam zita ima? Ne, ne, moj zore. Ti ga vraže, piva ko iz Koslavu i radiš. A vi ste u kući našoj. Nije da on dole našoj jednoj stinjao da nije. To je samo radio. Venkinu čije? A Venkinu. Ona ne male, ona se rugila šala samo, znaš. Nego ona vrake, on je samo nisao ženje kada je pričao vrake. Ova je upolj, njegova upolj. To nisam nju ženja. Moga ja kažem da sam tražio, onda ne brekla da iđe ona bižala od mene. Sad kad sam vanu da bi svaka. Vrago. Uboga. Imaš prilike, zete, svaki god na drugu. Nado, a neki to može vidjeti. Ja znam da je to iz razlog popularno. Ja sam bio odmah rastavio moga. Niste to što znaje, da bi? Ne, ne, ako ste možete. Ne, te držu odmah. Ne, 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 ne. Da mora biti, ja sam u koraku. Stari, pa nije ti sad kasno, ej. Ne, ne, tako tu ti sam nas veliš. Tako se veliš. Ja se kolo koji za nas peče. Imala sam četiri ljube, znam, imala sam četiri ljube, znam. Jeste čuli, Darinka? Sad ću mi Dušanu kažem. Čuće on to. Znam jedan poljubit mene. Duša je peti bio, ne? A duša je bio peti, to je uđe. Dobra, Duša, od kako onda propiva se?